mislim da ovakvu priliku ne mogu da propustim i da ne odem tamo zbog toga, ali verujem da će me život vratiti jednog dana ovde ponovo. Mislim da je porodica veoma bitna što se tiče podrške na putu ka uspehu, zato što su oni uvek ti koji nam neće okrenuti leđa i koji nas uvijek podržavaju onome što radimo i kažu ako misle da nešto nije na mestu i pomogu da se to ispravi. Slobodni su da kažu ono što misle, neće to da upakuju na neki lepši način, nego će reći ono što je najbolje za nas. Prijatelji me podržavaju u ovome i drago im je zbog mojih uspeha i žele mi sve najbolje. Veoma mi je drago što sam okružen takvim ljudima.